Pa kompleksno je, znate, mislim, kako bih rekao, da možemo on i ja, da smo mogli da znamo u tom trenutku da će se sve ovo desiti i da će se sve ovo postići, ja mislim da bi naravno pristali na to, kako da kažem. To je ono što smo i on i ja žarko želeli. I naravno moja majka koja nije bila u prvim redovima u tom smislu, ali ona je ta koja je držala porodicu. Kažeš da ona stup. Zajedno, ona je stup bila, bez nje potpuni raspad. Dakle, ona je nas četvoricu muškaraca, 2 mlađa brata i naravno oca, to je svako ide na sport, preslačenje, škola, čisti, sprema i mislim, mnogo žena to, hvala Bogu, radi, ali s druge strane mnogo žena ima mnogo problema i mnogo poteškoća i da očuvaju porodicu i da bi dozvolili muškarcima u kući, kao što je ona imala u svom slučaju, da mogu da žive van kuće svoje snove. Mislim, i zbog toga ja moram uvek da spomenem majku kao stub porodice, a otac je, ako je ona stub, otac je pokretačka snaga. On je ta furija koja mi je trebala u tom trenutku, jer bilo je nekoliko momenata u početku mog života gde sam se malo premišljao da li tenis, ja sam skijanje mnogo voleo i naravno ti kao sin i mali dečak ugledaš se na oca. Otac ti je prvi taj kakav želiš da budeš, prvi primer životni. Onda on, kada sam gledao njegove snimke i slike kako skija i gledao ga ja kako on, kad me učio da skijam, onda naravno ja sam to hteo. Zašto ja ne bi ono što je otac? I naravno on je želeo, mislim, želeo je da podrži u bilo čemu što je, ali mi je dao izbor, oboje su mi dali izbor. I